Mi možemo čekat, ali pravnih plenuma i ti što će doći čekat za nas. I mi čekamo. Ono što mene interesuje, kad će osloboditi moju djecu? Djecu koja su pokazala da ima prava. Da izvinete, jebem ja ovu skupštinu, jebem zakon ovakav. Sad nas je par hiljada! Ajmo odmorit jedan, hoćemo sutra roštin! Nemoj da bude ovo roštin više, to nije naš cilj! Mi hoćemo ovdje pravo da uvedemo! Pravo koji su oni vodili ne postoji više! Ne potpisuju brzo! Bolje da potpisuju svi, inače nećemo čekati! Ja mislim da veliki plenum je za dva dana! Ali ja očekujem papir, hoću papir od Incka da su slobodni, hoću papir od Nikšića da su slobodni, hoću od svih da su slobodni. Ono što želim sada izglasamo, da li vi tražite da se sve one važne prijave prvi policajaca poniste? Zato što ovo javni plenum.